Dobro večer svima, drago mi je da mogu i večeras da vas pozdravim na ovom lepom mestu. Kao što ste čuli na najavi, kao što vidite na ovom prvom slajdu, mi ćemo večeras da govorimo o fosilima. Verujem da su svi ovde čuli za fosile, iako možda svi ne znaju šta su fosili. U najkraćoj rečenici i u najkraćoj definiciji, fosili bi bili ostaci života iz prošlosti. Međutim, ono što je važno da istaknemo jeste da nisu svi ostaci života iz prošlosti fosili. Naprimer, na svom tanjiru možemo da imamo neku salatu ili možemo da imamo pečenu ribu, to su takođe ostaci života iz prošlosti, ali nisu fosili. Fosili su uglavnom okamenjeni ostaci života, koje mi pronalazimo u stenama. Ono što je važno da zapazimo jeste da nigde danas u prirodi, pod normalnim okolnostima, ne možemo da vidimo nastanak fosila. Jedan organizam kada ugine, naprimjer jedna krava kada ugine, jedan pas ili mačka, oni se brzo raspadnu, brzo se dezintegrišu, od njih ništa ne ostane, naročito meki delovi tela. Da bi organizam mogao da se sačuva u fosilnom stanju, on mora da bude brzo zatrpan, mora da bude hermetički zatrpan, da ne bi oksidirao, da mu ne bi prišli predatori, dakle neke druge životinje koje bi ga pojele, da ne bi prišli gljivice i bakterije da ga dezintegrišu. Dakle, mora da dođe do zatrpavanja organizma, do njegovog hermetičkog zatrpavanja, tako da onda dođe do metamorfoze, dođe do toga da se on sačuva u jednom specifičnom stanju, dođe do njegovog okamenjavanja, nekih njegovih delova i mi ga pronalazimo u fosilnom zapisu. I glavno oruđe paleontologa kad izađu na teren, verovali ne, jeste čekić, slično kao građevinari, zato što paleontolog kad izađe na teren, on udari čekićem po steni, stena se odlomi i onda on posmatra strukturu stene. Zato što većina nas znamo kako izgledaju živi organizmi, kako izgledaju životinje, kako izgledaju biljke i vrlo lako možemo da prepoznamo fosil kada ga pronađemo u steni. Ono što je takođe interesantno jeste da postoje organizmi i biljni i životinjski koji su živjeli u prošlosti, koji danas ne žive. I zato je potrebno da se bavimo paleontologijom, da možemo da razlikujemo neke strukture koje pronalazimo u steni i da ih prepoznamo kao fosile. Dakle, danas pod normalnim uslovima nigde ne možemo da pronađemo da vidimo da nastaju fosili, da pronađemo proces gde nastaju fosili. Fosili u prirodi nigde ne nastaju, zato što su za to potrebni specifični uslovi i specifični agenski da deluju. Međutim, kada se proštamo širom planete Zemlje, na bilo kom lokalitetu, na bilo kom meridijanu, mi nailazimo na groblja fosila. Milijardi i milijarde životinja širom planete Zemlje je zatrpano u ogromnim količinama, u ogromnim zaprenima, na ogromnim prostrancima i površinama. Pronalazimo fosilizovane puževe, takođe pronalazimo fosilizovane amonite, organizme koji danas ne žive. Ono što je interesantno i što je važno da zapazimo jeste da danas na planeti Zemlji živi samo 1% organizama koji su živeli u geološkoj prošlosti, a koje mi pronalazimo u fosilnom zapisu. Dakle, nekada je na planeti Zemlji bujao život. Danas živi samo 1% organizama iz geološke prošlosti. Dakle, samo 1%. Takođe, ne samo da pronalazimo fosilizovane beskičmenjake, puževe, školjke, brahiopode, trilobite, crve i tako dalje. Pronalazimo i fosilizovane kičmenjake u ogromnim količinama, u ogromnom broju. Na ovom slajdu možete da vidite fosilizovano krdo krava. Kako je moguće da krave budu fosilizovane? I to u čitavom krdu. Znate, kada jedna krava ugine, ona se brzo raspadne i dezintegriše. Međutim, da bi jedna krava mogla da se fosilizuje, ona mora da bude rapidno zatrpana. Ovde imamo fosilizovano krdo krava, što govori o tome da je naišla neka katastrofa, da je delovao neki proces koji je za kratko vreme zatrpao ove krave koje su se fosilizovale. Interesantan je podatak da je u periodu od 1700. do 1900. godine u Americi izumrlo 65 miliona bizona i nijedan se nije fosilizovao. 65 miliona bizona. Zašto se nije fosilizovao? Zato što da bi nastao fosil potrebni su specifični uslovi. Uslovi rapidnog zatrpavanja. Međutim, kako konvencionalno
objašnjenje glasi. Šta kažu zastupnici koncepta evolucije? Oni kažu da nisu potrebni katastrofički uslovi da bi nastao fosil. Naprimer, u jednom udžbeniku je objavljena ova fotografija u kome se objašnjava da fosili nastaju tako što, na primer, jedan slon ili mamut ili neka druga životinja sticajem okolnosti upadne u neko jezero, muljevito jezero, iz koga ne može da se izvuče. Sediment ulazi u to jezero, životinja ugiba u tom jezeru i ona se tokom dugog vremenskog perioda polagano zatrpava i mi pronalazimo fosilne ostatke ovih životinja. Isto tako, na primer, za neke druge životinje, kao što su, na primer, ribe, ribe se fosilizuju tako što riba ugine, ona padne na morsko dno i sedimenti polako ulaze u jezero, u more, okean i zatrpavaju tu ribu. Kasnije se to morsko dno izdiže, tvrdi konvencionalno objašnjenje, i mi danas pronalazimo fosile na lokalitetima na planeti Zemlji po kojima se šetamo. Međutim, da li fosili mogu ovako da nastanu? Polaganim procesima. Ne treba da budemo veliki stručnjaci da bi mogli da donesemo zaključke. Na ovom slajdu možemo da vidimo fosil ribe, koji je vrlo interesantan. Vidimo da je ova velika riba bila u fazi gutanja male ribe i onda je bila fosilizovana. Očigledno da je ova riba bila živa zatrpana. Nema ni govora o tome da je ova riba pala na morsko dno i da je sediment polako zatrpavao. Očigledno da je ovde bio katastrofički agens. Ovaj primer nije jedini u prirodi i jedinstven. Ovakvih primjera ima puno. Na lokalitetu Solenhofena u Nemačkoj pronađen je ovaj fosil, gde takođe imamo primer da velika riba guta malu ribu i da su tako zatrpani, odnosno fosilizovani. Očigledno da je u pitanju katastrofa. Ne samo da pronalazimo pojedinačne fosilne ostatke riba, nego pronalazimo i fosilizovana jata riba. Na primer, u Kaliforniji je pronađeno na površini od 10 kvadratnih kilometara fosilizovano jato riba. Jato riba koje je sačinjavalo 10 milijardi riba. Dakle, 10 milijardi riba fosilizovano na površini od 10 kvadratnih kilometara. Da li možete zamisliti kakav je to bio agens koji je zatrpao jato riba na površini od 10 kvadratnih kilometara? Očigledno da je bila katastrofa ogromnih razmera. Ogromnih razmera. Ono što je važno da zapazimo kod fosila riba jeste i to da kod skoro svih fosilnih nalazaka riba, bar one koje sam ja video, kod svih, mi vidimo da su peraja ovih riba otvorena, i leđna, i repna, i trbušna. Zašto je to važno? Važno je zato što riba kad ugine, njoj prestane rad mišića i ona spusti peraja. Očigledno da je ova riba bila živa zatrpana. I ne samo ova, nego i mnoge druge ribe koje mi pronalazimo u fosilnom zapisu. Da je ova riba uginula i pala na morsko dno i tako bila fosilizovana, njena peraja bi bila skupljena. Ovdje imamo otvorene peraja, što znači da je riba bila živa zatrpana. I ako pogledate fotografije fosila riba širom planete Zemlje, vidjet ćete da sve ribe imaju otvorene peraje. Ja nisam vidio fosil njene ribe koja ima zatvorena peraja. Što znači da su ove ribe bile žive zatrpane. Sličan je slučaj i sa fosilima, na primjer, mnogih školjaka. Vidimo da su te školjke fosilizovane sa zatvorenim kapcima. Školjka kada ugine, presne rad mišića i ona otvori kapke. I pronalazimo milijarde školjaka sa zatvornim kapcima, što znači da su te školjke bile žive zatrpane. Ono što je takođe važno da zapazimo, da u fosilnom zapisu pronalazimo i fosile ptica. Ovo je fosil jedne poznate ptice koja se zove Archaeopteryx, koja je fosilizovana na okeanskom dnu. Kako znamo da je okeansko dno? Znamo po tome što je ova stena u kojoj je Archaeopteryx fosilizovan sitnozrna. Sitnozrna stene i sitnozrni sediment se taloži na velikim dubinama okeanskim. U većini slučajeva. Obično, u priobalnom delu dolazi do taloženja šljunka. Kako idemo prema dubini, granulacija se smanjuje, dolazi do taloženja peska, a onda kako idemo dublje, sve sitnozidni sediment, prah i mulj se taloži. I onda konačno dobijemo vezanu stenu, dobijemo glinu. Ovaj
Archaeopteryx je fosilizovan u sitnozrnom sedimentu, što ukazuje na veliku okeansku dubinu. Pored toga da je u pitanju velika okeanska dubina, ide u prilog toga da su u istim slojima gde je pronađen ovaj Archaeopteryx pronađeni dubokomorski amoniti. Dakle, životinje koje su izumrle, koje su živjele na velikim dubinama. Dakle, dubokomorski organizam fosilizovan zajedno sa pticom. Kako je moguće da ova ptica dospe na morsko dno i da bude tamo fosilizovana? To je jedno veliko pitanje. Konvencionalno objašnjenje je da je ova ptica fosilizovana u laguni, da ona nije fosilizovana na okeanskom dnu, nego u laguni. O čemu se radi? Radi se o tome da u vrlo retkim slučajima, vrlo retkim slučajima, zastupnici konvencionalnog koncepta kažu da je ovo taj retki slučaj, sitnozrni sediment se taloži u lagunama. Lagune su kao jedna plitka jezera koja odvajaju more od kopna. I onda, kada počinje more, postoji jedan basen koji je odvojen jednom pregradom i tu je mirna sredina, nema velikih talasa i tu se taloži sitnozrni sediment. I stvarno je činjenica da se sitnozrni sediment taloži i u lagunama. I onda konvencionalno objašnjenje glasi da je ovaj Archaeopteryx, ja sam slušao predavanje kada je pričao jedan autoritet iz paleontologije, da je ovaj Archaeopteryx, kaže ovaj autoritet, se na neki način zakuca u lagunu. Jer on je potrebno da se zakuca u lagunu da bi ga sediment pokrio, da bi bio fosilizovan. I on se zakuca u lagunu, ali sad otkud dubokomorski organizmi, dubokomorski amoniti fosilizovani pored njega. I ovaj autoritet kaže da su dubokomorski amoniti, kako su ugibali, talasi sa pučine su ih nabacivali u ovu lagunu i oni su se tako fosilizovali pored Archaeopteryxa. Međutim, ono što je važno da zapazimo jeste da u ovom sedimentu mi nismo pronašli jednog Archaeopteryxa, jednu pticu. Pronađeno je 7 ptica. Kako je objasniti moguće da je jato ptica dospelo na dno lagune? Da se jato ptica zakuca u lagunu? Ja mislim da je to vrlo neverovatno objašnjenje. I vrlo nevalidno objašnjenje. Inače, ova ptica Archaeopteryx je između ostalog poznata po tome što se dugo vremena za nju smatralo, i danas postoje neki ljudi koji smatruju, da ova ptica predstavlja prelaznu formu, ili da kažemo ova životinja, predstavlja prelaznu formu između gmizavaca i ptica. Navodno je jedan gmizavac, Saltoposuchus, tako mu je ime, doživio transformaciju takvu da mu je došlo do mutiranja falange 4. prsta. Ove male koščice koje imamo prstima zovu se falange. I sad je došlo do mutacije 4. prsta. Tako da je ta mutacija izazvala da mu se prst malo izduži. Pa je bila druga mutacija, pa treća i tako dalje. I njegov 4. prst se toliko izdužio da je postao duži nego čitavo telo. I onda je on pobedio sve svoje pretke, stvorila se kožna duplikatura, centri u mozgu i tako dalje i ovaj gmizavac je počeo da leti. I smatra se da je Archaeopteryx prelazna forma između ptica, između gmizavaca i ptica. Između ostalog zbog toga što ovaj Archaeopteryx ima zube, gmizavci imaju zube i smatra se da je Archaeopteryx zato prelazna forma. Zatim, ovaj Archaeopteryx ima kandže na svojim krilima, gmizavci imaju kandže i onda se smatra da su od kandži sa prednjih ekstremiteta ostale kandže i kod Archaeopteryxa. Međutim, da je u pitanju prava ptica, da nije nikakva prelazna forma, govore mnoge činjenice. Prvo, mi danas znamo bar za 3 ptice koje imaju kandže na svojim krilima, pa su prave ptice, na primjer hoacin, turako, noj, to su ptice koje imaju kandže na svojim krilima i prave su ptice. Nema nikakvih govora da su u pitanju prelazne forme. Što se tiče zuba, postoje mnoge ptice u fosilnom zapisu koje mi pronalazimo koje imaju zube. Imate vodozemce koji imaju zube i vodozemce koji nemaju zube. Imate ribe koji imaju zube i ribe koji nemaju zube. Sisare koji imaju zube, sisare koji nemaju zube. I logično je da postoje i gmizavci koji imaju zube, i ptice koje imaju zube, i ptice koje nemaju zube. Dakle, postoje ptice, mi u fosilnom zapisu pronalazimo ptice koje imaju zube. Međutim, ono što je važno za Archaeopteryxa jeste da Archaeopteryx ima 2 osobine koje imaju samo ptice. Ima jednu kost koja se zove furkula ili voljka, jedna grudna kost, i ima perje. Dakle, Archaeopteryx je vrlo eksploatisan kao navodna prelazna forma. Zato u ovom aspektu tretiranja fosila želim taj aspekt da naglasim. Ako vam neko kaže da je Archaeopteryx navodno fosilni ostatak koji ukazuje na navodnu evoluciju gmizavac od ptica. Takođe se smatra da je Archaeopteryx, tvrdi konvencionalna teorija, bio loš letač, što je još jedan argument da je on navodno prelazna forma, međutim nije tačno da je on bio loš letač.
To znamo na osnovu morfologije njegovog perja, zato što loši letači imaju simetrično pero, kao na primjer kokoške i ćurke, simetrično pero, odnosno na dršku. Arheopteris je imao asimetrično pero, što znači da je bio dobar letač. Dakle, Arheopteris nije nikakva prelazna forma, Arheopteris je prava pravcata ptica. Ali ono što je neverovatno jeste otkud da se ptica fosilizuje na okeanskom dnu. Dakle, morala je da bude katastrofa strašnih razmera da se morska voda povuče i da Arheopteris dospe na morsko dno i tamo bude zatrpan, zajedno sa drugim dubokomorskim organizmima. Dakle, još jedan dokaz u prilog katastrofizma. Ovo je jedan od najpoznatijih paleontoloških lokaliteta u svetu. U pitanju je jedno brdo u Austriji i u tom brdu se nalazi jedna pećina, pećina Miksnice. Ovo je ulaz u pećinu Miksnice. Ova pećina se pruža kroz ovo brdo stotinama i stotinama metara. I ono što je važno da zapazimo jeste da je u zadnjih 100 godina istraživanja ove pećine otkopano 30.000 fosilizovanih medveda. Dakle, u jednoj pećini 30.000 medveda fosilizovanih. Kako je moguće da čopor medveda bude fosilizovan? U jednoj pećini. Konvencionalno objašnjenje kaže da kada medvedi krenu na svoje zimovanje, kad krenu u zimski san, onda je dolazilo u prošlosti do takvih procesa da se plafon stropošta u trenutku dok medvedi spavaju i kaže neka se godišnje plafon stropošta na 3 medveda i 3 medveda da budu zatrpana. Ako to ekstrapolirate na 10.000 godina, dobijate 30.000 medveda. To je konvencionalno objašnjenje. Ja smatram da to objašnjenje nije validno. Kada pogledate stene pećine brda gde se nalazi pećina Miksnice, nema ni govora o nekom laganom taloženju ili laganoj sedimentaciji. Ovde su hiljade i hiljada medveda fosilizovani, još jedan dokaz u prilog katastrofizma. Zamislite kakav mora da bude agens da bi jedan medved mogao da se fosilizuje. Mi pronalazimo mnoštvo lobanja i mnoštvo skeleta medveda u ovoj austrijskoj pećini. Dakle, ogromne kičmenjake pronalazimo na mnogim lokalitetima. Naprimer, u Africi postoji jedan paket slojeva koji se zove Karoo supergroup. Istraživač Robert Broom je proučavao tu formaciju i ustanovio da se u tom paketu stena nalazi 800 milijardi fosilizovanih kičmenjaka. 800 milijardi kičmenjaka. Ovaj autoritet nije zastupnik koncepta stvaranja, on zastupa konvencionalni koncept, ali on je ustanovio 800 milijardi fosilizovanih kičmenjaka. To je neverovatno. Inače, kao važan podatak iznao bi to da danas od fosila koje mi pronalazimo, 95% fosila čine beskičmenjaci, morski beskičmenjaci. I vrlo je teško da dođe do fosilizacije kičmenjaka. Razumete? Jer organizmi koji žive u vodi, oni su skloniji da se fosilizuju. Njih sediment brže, zato što uglavnom voda nosi sediment i ona zatrpava. U uslovima katastrofe, naravno. Međutim, mi pronalazimo i fosile kičmenjaka. Evo, u ovoj formaciji 800 milijardi kičmenjaka raznih vrsta. Jedan od najpoznatijih fosilnih nalazaka jeste nalazak takozvanog Beresovka mamuta u Sibiru. Ovog Beresovka mamuta je istraživao ruski istraživač Sukačev i ovaj Beresovka mamut je izložen u muzeju u Rusiji. Zašto je ovaj mamut važan i zašto je on interesantan? Mamuti su bili životinje po svojoj anatomiji i morfologiji slične slonovima. Skoro identične slonovima. Razlikovali su se od slonova mamuti po tome što su imali krzno. Jedno vrlo tanko krzno, slično krznu koje imaju leopardi i risovi koji žive u toploj klimi. Dakle, jedno relativno malo krzno, ali njihova anatomija, njihova morfologija je bila skoro ista kao slonova. Kada bismo danas mogli da izvučemo genetički materijal iz ćelije ovog mamuta, mi bi mogli da ga kloniramo sa nekim slonom. E sada, kada vi dođete u Sibir, gde večiti sneg i led, kada dođete na Aljasku, vi tamo nalazite potpuno zamrznute mamute, kao da ste ih stavili u zamrzivač, okruženi ledom. I onda leti, kada
pošto su tamo kratka leta, kada dođe do otopljavanja leda, vukovi dolaze i kidaju meso ovih mamuta i jedu. Neki istraživači su pravili bifteke od mesa mamuta i kažu da su veoma ukusni. Čak je nekada u prošlosti na carskom dvoru u Rusiji su se služili biftekci od mamuta. Kako uopšte mi nailazimo na mamute u Sibiru? U Sibiru živi jako malo ljudi. Međutim, istorija nam pokazuje da je jedan od velikih biznisa ljudi na tim lokalitetima bila trgovina slonovačom. Oni su prodavali kljove. Tamo ima mnoštvo kljova. I Kinezi su masovno odlazili tamo i kupovali. Istorija to zapisuje. Današnje procene su da danas u Sibiru ima fosilizovano i duboko zamrznuto oko 5 miliona mamuta. Potpuno zamrznutih, potpuno zaleđenih. Kada je otkriven ovaj beresovka mamut, njega su delimično rastrgli vukovi, ovo je preparirani beresovka mamut, kada je izvršena njegova analiza, u njegovom stomaku je pronađeno nekoliko desetina vrsta nesvarenog tropskog bilja. Tropsko bilje sačuvan zeleni pigment hlorofil. U njegovim ustima su pronađeni ostaci biljaka, mahunarki, slične pasulju, sa sačuvanim pigmentom hlorofilom. Inače, pigment hlorofil se vrlo brzo dezintegriše kada se iščupa. Naprimjer, vi iščupate cvet, iščupate list i odvojite ga od izvora energije. Odvojite ga od zemlje, odvojite ga od vode. Vidjet ćete kako će list veoma brzo da se osuši. On gubi pigment. I pravili su eksperimenti za koje vreme pigment hlorofil se dezintegriše u jakoj želudačnoj kiselini. Pazite, te biljke su dospele u želudac mamuta, ali nisu stigle da se dezintegrišu. I kada vi uzmete želudačnu kiselinu, životinje, i u nju stavite biljke, one se za veoma kratko vreme dezintegrišu. Otkud nekoliko desetina vrsta tropskog bilja u utrobi beresovka mamuta? Dovedeni su onda stručnjaci za smrznutu hranu, jer paleontolozi nisu mogli da odgovore na ovo pitanje. I došli su stručnjaci za smrznutu hranu koji ne tretiraju pitanja paleontologije. I oni kada su videli beresovka mamuta, oni su rekli, ovaj mamut je nekada pasao na nekoj tropskoj livadi, veoma bogatoj vegetacijom, raznih vrsta biljaka, i onda je naišla neka poplava, koja ga je zapljusnula, ali neka ogromna poplava, a ubrzo nakon toga, nekoliko trenutaka nakon toga, ovaj mamut je zajedno sa tom vodom bio duboko zamrznut na temperaturu od minus 105 stepeni Celzijusovih. Jer jedino po takvim uslovima je ovaj mamut mogao u ovakvoj stanju da se fosilizuje, da se zaledi. Sad zamislite, minus 105 stepeni Celzijusovih. On pase i odjednom voda i minus 105 stepeni. Geolozi su zatim počeli da buše ovaj led u Sibiru gde se pronalaze fosilizovani mamuti. Tu ne samo da ima fosilizovanih mamuta, duboko zamrznutih, tu imate fosilizovane lavove, tigrove, nosoroge, jelene, dabrove, lisice, vukove. Mnogi organizme koji žive danas samo u umerenim i toplim klimama. A mi ih nalazimo fosilizovane u večitom ledu i snegu Sibira i Aljaske. I oni su bušili led, bušili. I na 1200 metara naišli su na čvrstu stenu. I onda su došli do zaključka da je ovde nekada bio veliki okean. Veliki okean koji se zamrzao. Koji se ceo zamrzao. I sad, kakava je to bila promjena klime? Kakav je to bio poremećaj? Da do ovako nečega dođe. Da se jedan kompletan okean zamrzne sa tolikim životinjama. I kako su te uopšte životinje dospele tu da budu zaleđene. Vi kada se šetate Sibirom i Aljaskom, vi se jednostavno saplićete na fosile. Tamo jako malo ljudi živi. Ovo je još jedan od fosilizovanih mamuta. Ovo je jedno mladunče. Nazvali su ga Dima. To je njegovo ime po kome je poznat. Tamo jako malo ljudi živi danas u Sibiru, zato što je klima veoma oštra, veoma hladna. Ali ljudi koji tamo žive, oni se jednostavno sapliću na fosile mamuta. Sapliću. I to je neverovatno. To je zaista neverovatno. I to otvara mnoga pitanja. Fosili koji su možda najveća atrakcija danas jesu fosili dinosaurusa. Ono što je interesantno da kažemo za dinosauruse, da dinosaurusi pripadaju grupi gmizavaca, to su životinje koje ne mogu da regulišu svoju telesnu temperaturu i zato oni mogu da egzistuju samo u toplim klimama. U
klimama gde nema velikih temperaturnih kolebanja. Ove životinje su dostizale dužinu i preko 30 metara, bile visoke preko 8 metara, bile teške preko 30 tona. Međutim, mi ih nalazimo fosilizovane na mnogim lokalitetima na planeti Zemlji. Opet se postavlja pitanje kako je moguće da ovako velike životinje budu fosilizovane. Evo na ovom slajdu možete da vidite upoređenje čoveka sa nogom jednog dinosaurusa. U pitanju su zaista bile ogromne životinje. Ovi dinosaurusi su bili, neki su bili biljojedi, neki su bili mesojedi. Ne samo da pronalazimo pojedinačne fosilne nalaske dinosaurusa, nego pronalazimo i groblja fosilizovanih dinosaurusa. Na jednom lokalitetu u Americi, na jednom brdu, pronađeno je groblje dinosaurusa i onda su od tog brda napravili prirodnjački muzej. Tako da danas posetioci mogu da dođu i da posmatraju fosilne ostatke dinosaurusa. Ne samo da pronalazimo skelete dinosaurusa, kao njihove fosilne ostatke, pronalazi se na mnogim lokalitetima i fosilizovana jaja dinosaurusa. Na jednom lokalitetu je pronađeno mnoštvo gnezda sa jajima dinosaurusa na površini veličine fudbalskog igrališta. Inače, na ovom slajdu vidite jednog Kineza koji je prikupio mnoštvo fosilizovanih jaja. Danas je veliki biznis u Kini, trgovina fosilima, zbog toga što je u Kini veoma nizak standard i Amerikanci veoma dobro plaćaju fosile. Zato što u Americi postoje berze, postoje sajmovi gde se prodaju fosili. I radi vaše informacije mogu da vam kažem, na primjer, da fosil jedne ptice, ako nađete, na primjer, fosilizovanu pticu, veličinu kokoške, njena cena u Kini, da je prodate nekom Amerikancu, iznosi oko $1.700. A ta fosilizovana ptica se u Americi prodaje za 5 do 10.000 dolara. I Kinezi su vrlo revni u traženju fosila i najnoviji paleontološki nalazi koji nam stižu i najnoviji, najbolji, najspektakularniji u posljednje vreme su uglavnom fosilni nalasci iz Kine. Međutim, ono što je interesantno vezano za ova jaja dinosaurusa jeste da mi pronalazimo fosilizovana jaja kod kojih možemo da vidimo da se mali dinosaurus izleže iz jajeta i tako biva fosilizovan. Kako je moguće da mali dinosaurus bude fosilizovan u ovom položaju? Prilikom izleganja. Dinosaurus se ne izleže iz jajeta stotinama i hiljadama godina. Očigledno da je ovaj dinosaurus morao da bude rapidno zatrpan za kratko vreme, u trenutku izleganja, što je još jedan argument u prilog koncepta katastrofizma. Da je nekada u prošlosti planetu Zemlju zadesila katastrofa. I to katastrofa velikih razmera. I mi danas nalazimo na površini fudbalskog igrališta fosilizovana jaja sa dinosaurusima. Kada govorimo o fosilima gmizavaca, možemo da spomenemo i leteće gmizavce koji danas ne postoje. Ovi leteći gmizavci su imali raspon krila i do 15 metara. To su bila zaista čudovišta. Leteći gmizavci sa ogromnim zubima, koji su bili strah i tepet, pretpostavljamo, u to vreme. Međutim, mi ih pronalazimo fosilizovano. Opet se postavlja pitanje kako su ovi ogromni letači mogli da dospeju na morsko dno i da budu zatrpani sedimentom i da ih mi danas pronalazimo u fosilnom zapisu. Na ovom slajdu vidimo fosil plezijozaurusa, jednog vodenog gmizavca. Ljudi su kopali naftu, tražili naftu, bušili okeansko dno i umesto nafte pronašli su fosil ovog plezijozaurusa i izvukli su ga i mi ga danas imamo u muzeju. Kako je mogla životinja ovakvih razmera da bude fosilizovana? Pitanje koje se postavlja. Takođe, ovo je ihtiozaurus, za koga je vrlo interesantno da je fosilizovan zajedno sa svojim mladuncima koji su pronađeni u njegovoj utrobi. Očigledno, još jedan dokaz u prilog katastrofičkih uslova koji su delovali u prošlosti. I mi pronalazimo ovu životinju fosilizovanu zajedno sa svojim mladuncima. Još jedan od interesantnih fosila jeste fosil ove životinje iz familije mačaka. Ova životinja je zagrizla jednu kost, mi ne znamo da li se ona borila sa nekom drugom životinjom pa je ugrizla za nogu ili ona glodala, odnosno grizla neku kost koju je naišla. U svakom slučaju, slično onoj ribi koja je gutala onu malu ribu, mi vidimo kako je ova riba, kako njen očnjak probija ovu kost i tako biva fosilizovana. Očigledno da ova životinja nije uginula, pa onda polagano zatrpana, nego je bila zatrpana veoma brzo i za veoma kratko vreme. Kada uđemo u pećine, vidjet ćemo takozvani pećinski nakit, stalagmite i stalaktite.
Danas stalagmiti i stalaktiti nastaju veoma sporo. Otprilike 1 centimetar, da bi nastao 1 centimetar stalagmita, potrebno je nekoliko hiljada godina, do 10.000 godina. Međutim, mi u ovom stalagmitu pronalazimo fosilizovanog slepog miša. Taj slepi miš sigurno tu nije stajao, odnosno ležao stotinama i hiljadama godina čekajući da bude fosilizovan. Očigledno da je stopa sedimentacije, stopa nastajanja ovog stalagmita i taloženja ovog krečnjaka koji je formirao ovaj stalagmit bila u prošlosti mnogo, mnogo veća i mnogo, mnogo brža. Tako da mi pronalazimo fosilizovane slepe miševe u stalagmitu. Što je još jedan dokaz da su nekada procesi sedimentacije i zatrpavanja bili mnogo, mnogo brži i mnogo, mnogo veći. Na vrhovima mnogih planina pronalazimo tropske organizme. Ovo je jedna planina u Kanadi, gde ovaj paleontolog je na vrhu planine pronašao fosile korala. Korali žive u toplim morima, međutim, mi ih pronalazimo na vrhovima planina. Nije potrebno da idemo u Kanadu, možemo da obiđemo planine i brda u našoj okolini, možemo ovde da obiđemo Frušku goru i ne treba da budemo veliki stručnjaci iz paleontologije, naići ćemo na mnoštvo fosilizovanih životinja koji žive u morima. Takođe, vidjet ćemo, ja sam juče govorio o stenama, naići ćemo na krečnjačke stene, stene koje se talože u morima i okeanima, naići ćemo na tropske organizme, naići ćemo na puževe, na školjke, na brahiopode i na mnoge druge beskičmenjake i mnoge druge kičmenjake na vrhovima naših planina. Dakle, životinja koji žive u morima, koji žive u toplim morima, mi ih danas pronalazimo na vrhovima planina. O čemu se radi? Očigledno da je bila katastrofa koja je zatrpala te životinje na morsko dno, onda se okeansko dno izdiglo, formiralo planinske vence i mi danas pronalazimo te životinje na vrhovima tih planina. Ne samo da pronalazimo na vrhovima planina koji su visoke 2-3 hiljade metara. Na vrhovima Himalaja mi pronalazimo tropske školjke. Nedavno je objavljeno da je na Himalajima pronađen fosil ajkule. Dakle, fosil ajkule na vrhu najviše planine na svetu. Ja sam skoro dobio informaciju da je na lokalitetu Žarkova kod Beograda, možda ste čuli za Žarkovo, pronađen fosil kita. Dakle, imamo fosilizovanog kita kod Beograda. Naravno, posle se pitanje kako je kit dospeo tu. I kako uopšte kit može da bude fosilizovan. Mi fosile kitova pronalazimo na mnogim lokalitetima. Znate, kit je najveća životinja koja postoji na planeti Zemlji. Kako kit može da se fosilizuje? Kako onda dospe na morsko dno i da tamo bude zatrpan? Kakvi agensi treba da deluju da bi se kit fosilizovao? To samo govori o magnitudi katastrofe koja je pogodila planetu Zemlju u prošlosti. To nije specifično samo za jedan lokalitet, to je specifično za sve lokalitete na planeti Zemlji. Nedavno su tu kod Kikinde bušili naftu, bušili zemlju, tražili naftu i naišli na fosil mamuta. Vrlo interesantno. Inače, danas se u paleontologiju veoma malo ulaže, tako da se fosili pronalaze samo slučajno, pogotovo spektakularni fosili. Kada se kopa neki temelj, kada se kopa bunar, kada bageristi kopaju šljunak, kada se probija neka stena i kada se pravi tunel ili se probija put. Ja sam nedavno u Crnoj Gori video kada vojska je probijala neki put i onda se odronila stena i mogli ste da vidite mnoštvo fosila, mnoštvo fosila. Dakle, mi na fosile danas nailazimo samo slučajno kada neko nešto kopa. U paleontologiju se jako malo ulaže. Svesno ili nesvesno, to je drugo pitanje. Takođe, pronalazimo fosilizovane ostatke insekata na morskom dnu. Opet se postavlja pitanje kako insekt može da ospe na morsko dno. To su vrlo nežne strukture. Vrlo nežne strukture. Ovo je jedan insekt iz grupe opnokrilaca koji ima krila vrlo nežne strukture, međutim mi vidimo nervaturu njegovih krila. Dakle, i ove nežne strukture mogu da se fosilizuju i mi ih pronalazimo u fosilnom zapisu. Takođe pronalazimo fosilizovane meduze. Meduze imaju 98% vode u svom telu. I one kad izađu na površinu, kad izađu na kopno, oni su kao tanka skrama, a mi ih pronalazimo fosilizovane. Kako je uopšte moguće da se meduza fosilizuje? Međutim, mi ih pronalazimo kao spljeskane na stenu. I one su tako lepo fosilizovane da mi na osnovu njenih struktura i na osnovu njenih žljebova možemo da determinišemo koja je vrsta u pitanju. Fosili meduza. Takođe, na mnogim lokalitetima pronalazimo fosile biljaka, fosile listova i cvetova biljaka.
I takođe kod ovih listova i ostataka biljaka mi vidimo nervaturu. Znate, list kad otpadne sa drveta, on se brzo osuši, a mi pronalazimo lepu nervaturu. Ako dođete u paleontološki muzej, možete da vidite fosile biljaka sa jako lepo vidljivom nervaturom. Takođe, vezano za fosile biljaka, jesu i nalazišta uglja. Ugalj je fosilno gorivo, odnosno metamorfisani biljni ostaci. Da bi nastao 1 metar uglja, potrebno je i do 20 metara biljnog materijala da se zatrpa, da se fosilizuje, da se metamorfiše ugalj. A mi na nekim lokalitetima u svetu pronalazimo ugljene slojeve debljine 50 metara. Dakle, da bi nastalo 50 metara uglja, potrebno je 1000 metara biljnog materijala. Što svedoči o tome da je nekada bila buljna vegetacija na planeti Zemlji, mnogo bulje nego što je danas. I da je katastrofa velikih razmera zatrpala taj biljni materijal. Evo, na primer, na ovom slajdu možemo da vidimo, sa crnim je obeleženo, ugljena nalazišta, neka ugljena nalazišta u Americi. Površina ovog ugljenog sloja iznosi 400.000 kvadratnih kilometara. 400.000 kvadratnih kilometara. To vam je površina kao, na primer, red veličine, kvadrat površine Subotica, Niš, Dubrovnik, Zagreb, Subotica. Dakle, jedna ogromna površina zatrpana i pokrivena biljnim materijalom koji je metamorfisao u ugalj i mi ga danas pronalazimo. Dakle, kakva je to bila vegetacija i kakva je bila katastrofa koja je zatrpala ovoliku površinu, 400.000 kvadratnih kilometara. Onda je tu naišao vulkanski materijal, zato što da bi došlo do metamorfoze biljnog materijala ugalj potrebna je temperatura i pritisak. Kakva je to bila vulkanska aktivnost? Kakvi su to bili pokreti da se zatrpa ovaj biljni materijal i da se metamorfiše u ugalj? To su pitanja koja su vrlo važna i koja mi postavljamo. Ono što takođe ukazuje na katastrofičko nastajanje uglja jesu fosilni ostaci drveća u ugljenom sloju. Da je ovaj ugalj nastao, kako tvrdi konvencionalni koncept, polaganim taloženjem biljnog materijala u močvarama, jer konvencionalno objašnjenje je da se biljni materijal polagano taloži u močvarama hiljadama, milionima godina, onda on biva zatrpan tako što močvare tonu, nadilazi voda, tu nastaje okean preko bivše močvare, nalazi sediment koji se taloži na dnu okeana preko tih bivših močvara i onda dolazi polagano do metamorfoze, da je se biljni materijal taložio tako polagano, kako tvrdi konvencionalni koncept. Mi ne bismo smeli da pronađemo u ugljenom sloju ovake nalaske. Ovo je inače fotografija koju sam napravio u Kolubarskom basenu, ugljenom basenu. Ja sam tamo otišao sa pretpostavkom da ako je ugalj zaista nastao u uslovima katastrofe, tamo bi trebao da pronađem fosilizovane balvane drveća u uglju. I kada sam došao tamo, kada sam pitao geologe, geolozi su mi rekli da oni ta pitanja ne tretiraju, da njih ne interesuje kako nastao ugalj, njih interesuje eksploatacija. I kada sam otišao na ugljeni kop, ja sam se zaprepastio. Milijarde balvana zatrpano u svim položajima. Ovo je samo jedan. I možete dodati da vidite. To je neverovatno. Milijarde balvana. Ko da su zagurani, ko da su sabijeni. I kako ih je mašina sekla, kako je mašina drobila ugalj. Tačno vidite unutra strukturu drveta. Kao da je juče zatrpano. Ono što je takođe interesantno vezano za biljne fosile jeste da pronalazimo balvane drveća fosilizovane u uspravnom položaju. Na mnogim lokalitetima. Ako se ovaj sediment taložio milionima godina, kako tvrdi konvencionalno objašnjenje, u vodenoj sredini, nikada balvan u vertikalnom položaju ne bi mogao da bude fosilizovan, odnosno zatrpan. Nikada. Očigledno da je ovaj balvan bio zatrpan rapidno, brzo i da nije stigao da se dezintegriše, da istruli. I mi ga pronalazimo u vertikalnom položaju kako prolazi kroz više slojeva. Pored fosila biljaka i životinja, pronalazimo i fosilizovane otiske stopala životinja. Na ovom slajdu možete da vidite fosile slonova, fosilne ostatke stopala, dakle, fosilizovane otiske stopala slonova. Milioni kupača širom planete Zemlje ostavlja tragove svojih stopala na plažama širom sveta. Međutim, nijedan od tih tragova ne biva fosilizovan, ne biva sačuvan.
Životinje, mnoge, na mnogim lokalitetima u blatu ostavljaju svoje tragove, međutim, nijedan trag ne biva fosilizovan, nijedan trag ne biva sačuvan. Čim padne prva kiša, od tih tragova više nema ništa. Da bi ovakav trag mogao da ostane, potrebno je da nakon ostavljanja tragova naiđe zatrpavanje sedimentom koji će da napravi kalup i da sačuva ovaj otisak. Kasnije taj kalup biva erozijom odnešen i na površini zemlje se pojavljuju ovi otisci, što je još jedan dokaz u prilog koncepta katastrofizma. Ne samo da pronalazimo tragove slonova, pronalazimo i tragove ptica, kao što možemo da vidimo na ovom slajdu. Dakle, očigledno da su tu ptice boravile, naišle katastrofa, one su odletele, sediment je zatrpao njihove tragove i mi ih danas pronalazimo u fosilnom zapisu. Ovo je jedan od najneverovatnijih fosilnih otisaka koje pronalazimo. Ovo je lokalitet u Argentini, gde na vertikalnoj litici pronalazimo fosilizovane tragove dinosaurusa. Sad nemoguće je zamisliti kako je ovaj dinosaurus mogao da ostavi na vertikalnoj litici svoje tragove. Dinosaurus ne može da hoda po vertikalnoj litici. Očigledno da je ovaj teren nekada bio horizontalan. Da je dinosaurus pretrčao preko njega, naišao je sediment koji je zatrpao te tragove, naišla je katastrofa, voda je nanela materijal koji je zatrpao ove tragove, onda je došlo do tektonskog pokreta da se ceo teren okrenuo za 90 stepeni, ova litica je postala vertikalna i nakon katastrofe, delovanjem erozije, sediment koji je zatrpao ove tragove je bio odnešen vetrom i drugim agensima i na površini litice su se pojavili fosilizovani otisci stopala dinosaurusa i mi ih danas pronalazimo. To je jedino moguće objašnjenje, ja smatram. Još jedan dokaz u prilog velikih pokreta, u prilog velikih tumbanja i kolebanja koji su se dešavale na planeti Zemlji u skoroj prošlosti. Na ovom slajdu vidimo fosil jednog beskičmenjaka zajedno sa njegovim tragovima. Očigledno da je ova životinja bežala pred katastrofom i onda je bila tako zatrpana, fosilizovana zajedno sa svojim tragovima. Ovo je fosil limulusa, takođe jednog beskičmenjaka sa lokaliteta u Solenhofenu u Nemačkoj. Ova životinja je trčala u krug kao da je bila u agoniji pred onim što se dešavalo i kao da je bežala pred onim što je nadolazilo i tako bila zatrpana i fosilizovana i mi danas to pronalazimo. Dakle, širom planete Zemlje mi pronalazimo fosilne ostatke milijarda i milijardi organizama zatrpanih u agoniji. Životinje, biljke, jedni preko drugih, zatrpani na svim lokalitetima. Gde god uzmete da kopate groblja fosila. Još jednom ponavljam, fosili nigde danas u prirodi ne nastaju. Fosili nastaju samo u specijalnim uslovima, u uslovima katastrofa, gde organizmi bivaju hermetički zatvoreni. Kako objasniti ova ogromna nalazišta fosila širom planete Zemlje? Kako objasniti ovaj fenomen? Kada ne bismo imali izveštaj jevrejskog istoričara Mojsija, Mojsijev izveštaj o potopu, kada ne bismo imali taj izveštaj, mi bismo se čudili pred fenomenima koje posmatramo u prirodi. Mojsij u svojoj prvoj knjizi zapisao: taj dan razvališe se svi izvori velikoga bezdana i otvoriše se ustave nebeske. Dakle, izvori velikoga bezdana i ustave nebeske. O čemu se radi? Pre toga Mojsij je zapisao da je planeta Zemlja u početku imala vodeni omotač iznad atmosfere koji je stvarao efekat staklene bašte. Onda su se te ustave nebeske, vodeni izvori sa neba, obrušili na planetu Zemlju. Ogromne količine vode. A izvori velikoga bezdana su proradili iz utrobe Zemlje. Inače, bezdan je reč koja je prevedena na naš jezik, inače u originalnom jeziku, u originalnom tekstu na jevrejskom jeziku, tu se spominje reč tehom. Jevrejska reč tehom se odnosi na veliku vodu, na veliku dubinu. Dakle, velike vode iz dubine su proradile. Izvori velikoga bezdana i ustave nebeske. Dakle, veliki pokreti vode. I kada je ovaj vodeni omotač pao na planetu Zemlju, došlo do promene klime, nema više efekta staklene bašte. Kada je vodeni omotač pao, došlo do velikih temperaturnih promena. I za veoma kratko vreme mamuti su bili fosilizovani, zaleđeni, kako tvrde oni ljudi za smrznutu hranu, na minus 105 stepeni Celzijusovih. Dalje, Mojsijev izveštaj kaže: tada izgibe svako telo što se micaše na zemlji. Ptice i stoka i zveri i sve što gamiže po zemlji i svi ljudi.
Sve je bilo uništeno. Spasala se samo jedna mala grupa ljudi koja je bila na jedan specifičan način sačuvana i spašena. Jedna mala grupa ljudi, jedna mala grupa životinja. I vi detaljnije o ovom izveštaju možete da čitate u Mojsijevoj knjizi Postanje i da ga propustite kroz filter naučnih činjenica, da vidite koliko je taj izveštaj validan. Ovo je vrlo važno. Ovaj izveštaj je vrlo važan. Zato što Mojsije tvrdi da je dobio informacije koje se tretiraju pitanja iz nauke, koje mi ne možemo da dosegnemo konvencionalnom naukom. Pitanja vezana za problem smrti. Zato je bitno da mi vidimo koliko je validan Mojsijev izveštaj u onom domenu koji možemo naučno da testiramo. Da bismo izgradili poverenje za onaj mali domen koji ne možemo naučno da testiramo. Mi veliki deo izveštaja koji je dao Mojsije možemo naučno da testiramo. Jedan mali deo ne možemo. Ali na osnovu tog velikog domena koji možemo, mi možemo da izgradimo poverenje u ono što je on zapisao za onaj drugi manji domen. Jer kako je Mojsije ovo mogao da zna? On je živao 1000 godina nakon ove katastrofe. On tvrdi da se ova katastrofa desila pre oko 4300 godina. On je živao pre oko 3500 godina. Kako je on znao? On je mogao da zna samo ako mu je neko rekao, koji je bio svedok tog događaja. I Mojsije tvrdi da je situacija na planeti Zemlji nekada bila veoma, veoma problematična. Slično ono i danas. Ovo i danas. Da su ljudi bili veoma zli, veoma pokvareni, da su radili najstrašnije gadosti. I da je došlo do jedne intervencije iz svemira. Kada se onaj koji je stvorio univerzum umešao na jedan dramatičan način i rešio problem zla i bezakonja na planeti Zemlji. Tako tvrdi Mojsije. Mi možemo u to da verujemo ili da ne verujemo. Ali možemo i da testiramo to što on kaže. I da vidimo koliko je to validno. I koliko je to ozbiljno. Mi smo videli na osnovu istraživanja do danas, u toku ovih predavanja, da ono što je Mojsije kazao je u dijametralno suprotno onome što tvrdi konvencionalna teorija. I zaista kad čitate Mojsijev izveštaj, možete samo da se čudite. Kao da je opisao neki neznalica. Međutim, kada malo dublje proniknete u činjenice, kada malo bolje posmatrate prirodu, vidite da je svako slovo Mojsijevog izveštaja o stvaranju popločano naučnim činjenicama. I u sutrašnjem predavanju, koji nosi naslov Otisci stvaranja, ja ću govoriti, po mom mišljenju, o najvećem otkriću 20. veka u nauci. Otkriću koje je ustalilo celokupnu naučnu zajednicu. Otkriću koje je izazvalo da u Americi dođe do jednog od najkontraverznijih suđenja. O jednom naučniku koji je došao od takvih otkrića, da je njegova sudbina kao naučnika bila stavljena pod veliki znak pitanja. Ja vas pozivam na sutrašnje predavanje koje će nam baciti novo svetlo po pitanju problema koji mi hoćemo da rešimo. Dakle, kada budemo imali dovoljno činjenica, onda ćemo moći da donosimo odgovarajuće zaključke po pitanju koje smo načeli, koje pokušavamo da rešimo. Još jedna informacija koju bih želeo da vam dam na kraju ovog predavanja jeste da na izlazu možete da nabavite 2 materijala koje su urađene u obliku skripti. Jedan je prevod jednog materijala koji je radio dr. Josef Dilov, vezano je za zaleđene mamute. Naslov ove skripte je Tajna zaleđenih mamuta. Tu imate mnoštvo informacija i činjenica vezano za fosilizovane mamute i druge životinje koje su pronađene u večitom ledu Sibira i Aljaske. Takođe, tu je i jedna radna verzija prevoda knjige Evolucija fosili kažu ne, od doktora Duane Giša. Ova knjiga će uskoro izaći kao prava knjiga, mi smo ovo radili kao priručni materijal. U svakom slučaju, ovo je prevod cele knjige, u kome imate detaljno obrađene sve navodne prelazne forme za koje se tvrdi da su prelazne forme u konvencionalnoj teoriji, u stvari svi ti fosili govore u prilog koncepta koji je dao Mojsije. Takođe, želim da vam kažem da vas obavestim da svi koji ste zainteresovani da postavite eventualno pitanja, možete to da učinite posle ovog predavanja i posle svih predavanja možete mene lično kontaktirati da postavite pitanja. Ako ima nekih pitanja, ili možete da ih pismeno zapišete i da ih predate redarima na izlazu. Ja se zahvaljujem na pažnji i želim vam prijatnu i laku noć.